Ja, Mioni kaže da u mnogim situacijama... Možda ti nisi svesna, možda oni njega ne vole, pa i on sad što. Bravo. Ja to ne znam. Ali kad bi ona bila iskrena i pričala neke stvari... Ja sam njemu mnoge stvari rekla. O tom odnosu i kad bi oni znali. I tekako, okej, ne moraju mene da vole. Razumem, aha. Ali i tekako ne bi podržavali drugu stranu. Razumem. Samo to kažem. Misliš da njeni vole njega jer nemaju pravu sliku o njemu? Ili im se previše ne sviđaš, a? Ili im se previše, to je činjenica da im se ja previše ne sviđam po svemu ovome što smo čuli. A on iz kompleksa tamo, Garoka je ostavila te devojka zbog šatu, je malo kompleks, malo sueta, možda je još uvek i voli, ne znam. Možda tvoji žele da ti budeš s njim. Pa vidiš da sve saznajemo. Ma ne. Tako da to je to. Dobro, Janjuša, da čujemo Janjuša. Ajde, ozbiljno prisutuj, znači situacija nije ni malo naivna, devojka je živela tamo, u drugu državu se preselila, opet ga je ostavila ovde i treba, bolje nego lažno, da žive u lažnoj vezi, u lažnoj ljubavi. Ali, sad je teret na vama. Evo, ja ću reći jednu informaciju koja je, koju sam saznao dok sam bio na polju od, kako se zove, od... Što je diskvalifikovan, jebote, stao mi mozak, ne bre, Sanjin bre čoveč, od Sanjina, jer je on dobar drug sa bivšim momkom od Mione i on mi je, kada me zvao da mi izjavi saučešće, malo smo popričali, ja kratko i već mi je rekao da je taj Stanislav momak bio jako zaljubljen u nju i da je jako zavolio Mionu, znaš, to mi je rekao i... Ša kao neko ko sada se nalazi u jednoj situaciji kada bi se ja i on našli u ovoj situaciji, možda kao i on, možda bi i mi razmišljali kao taj momak, iskreno. Ne bi ni nama bilo svejedno da nam uđe partner svoj i da nas, da kažeš, ostavi na televiziji. Jednostavno nije svejedno kako se zove to uraditi i neko da sada bude imun stopo. Postoje ljudi koji će u jednom trenutku reći apsolutno me ne interesuje, ali ovo je da kažemo jedna situacija specifična da si na televiziji. Prosto je, kao što si rekla malo prije, momku možda nekad i neprijatno, možda mu dođe te situacije da mu neko nešto kaže, a pritom sigurno je da je voli, sigurno da je voli dalje. Jer ako nekoga voliš jako, jako dosta, ne možeš prestati da ga voliš odjednom. Sigurno da je i povrijeđen, možda i da ima pravo. Od Ša je jedina greška. On nije kriv što je Miona otišla sa njim. Znači, niko za svog partnera ne treba da krivi bilo koga drugog. Njegova jedina greška je, njegova jedina greška je što kada se svađa sa Mionom, bilo koju ružnu riječ priča o tom momku. Ok, slažem se, slažem se. Znači, to je jedino što sada je... Pa vidiš, stao sam, stvarno sam dobro poručio. Ne treba da čoveka stvarno, ako bi on nije spomenuo, ako ne bi nikada spomenuo njega da je bilo, sada vratimo vrijeme, sad je otišlo to. Ne može, tako je, taj dečko uvijek možda kaže, što si ti mene vređao? Znači, da, evo, ako je on u tom odnosu sa Mionom nikada nije spomenuo dečka, a nekoga spominje, on ima pravo da bilo šta odgovori. Ali ako momak ništa nije, na primjer, rekao dok njih dvoje se nisu posvađali i on ga, da kažeš, uzima i priča o njemu loše, jednostavno nije lijepo. Ne, on zna se, to, on zna tu da je pogriješio. Jer ako nastavi u bijesu... Upleo u odnos. Da, i ako u bijesu nastavi... Da, ako u bijesu nastavi, onda... Eto, ako u bijesu nastavi u njihovim svađama spominjati čoveka, jer mislim stvarno da nekoga koji je... Po mojoj priči, a i Mino sigurno zna da li je on bio zaljubio u nju i da li je volio, je povrijeđen. Jednostavno, ima pravo da kaže o nama nešto. Tako da, mislim da ja ne dajem savjet Šaku, ima 43 godine, gdje je malo prije vidio da je pogriješio. On je vidio da ne treba čoveka spominjati, jer stvarno čovek nije zaslužio da u njihovi, pritom je povrijeđen, pritom je neko ostavljen na televiziji. Dobro, to ti je hipotetički stiglo, ali ja mislim da ne bi dobio ni slično da ga nisi vređao. Ne, ja kažem, apsolutno može me uvredi kako god, ali te pretnje, na pretnje nisam imun. To samo kažem, to ne može da prođe tako lako. Znači, ko želi, nek izvoli, vređanje i to apsolutno me ne zanima, ima pravo. Ivane, izvini, ja sam bila svedok u šestici kad je Zvezda Nanu ostavio.
Javno. On je ustao ovde za stolom, me se sećaš